Predstava To kad uvati ne pušta premijerno je izvedena u novembru prošle godine u Zvezdara teatru, gde se pri svakoj izvedbi od tada traži karta više. Ovo je inače priča o ostarelom bračnom paru i njihovoj svakodnevici u maloj sredini gde se svi poznaju, pa su stoga i reakcije na dešavanja u životima suseda pojačana. Priča počinje vešću o smrti poznanika, što kod muža Novice, koga igra Mima Karadžić, izaziva napad hipohondrije kojom ugnjetava svoju umornu ženu. Mene glava trne. Jesu ležanja. Koliko ih je. Šutra jedna više. Ovo nam je zapravo prvo gostovanje van Zvezdara teatra gde inače igramo u predstavu u Beogradu. Pa je utoliko i nama veća radost da vidimo kako komuniciramo s publikom i onom koja nije beogradska i koja nije navikla na nas da nas često viđa. Dušan Kovačević je na konferenciji za štampu rekao novinarima: gledat ćete večeras predstavu u kojoj jedna izuzetno bolesna žena neguje izuzetno zdravog muža. I naravno, taj hipohondar sistem postoji i u Čajetini, i na Novom Beogradu i svukuda. A ćete poslušati, ja bi me poslušali. Godine su to, Novice, godine! I Nakime, i Konija, ću skočiti još jednom. Polećeću još jednom. Polećeću. Kako god hoćeš! Svoju ulogu Mima Karadžić odigrao je sa svojevrsnim šarmom i uverljivošću koju pamtimo još od monodrame Prva bračna noć, a uloga veoma oronule stare žene koju maestralno otelotvoruje glumica Nela Mihajlović bila je za nju, kako kaže, izazov. Veliki izazov da igram jednu babu, znači ženu koja je starija nego što ja jesam i to jeste glumački izazov doneti tu ženu bez ikakve šminke osim nekim položajem tela i igrom sa partnerom. Tako da bolna je predstava, ali me raduje. Jedan čovek iz publike rekao: Bože, što je ova žena bila lepa, kad je ovako propala, nije mi jasno. Ova priča u sebi, kao i mnoge komedije, nosi puno zdravog smeha, ali u svom kontekstu ima i jaku poruku zbog kojoj se publika vraća. Gledaoci u Čajetini nagradili su je dugotrajnim aplauzom. Publika bi shvatila ovu predstavu baš kako treba i nekako su reagovali baš odlično i na kraju i taj veliki aplauz koji je bio, da govori o svemu tome. Mnogo volim ovaj grad, znam mnogo ljudi ovde, ušuškana scena, vrlo prijatno za igru, a ono što je najvažnije to su reakcije publike, sve je bilo kako treba.